Želio bih za početak da vam ispričam jednu priču koja je jako ovako delovala na mene i mislim da je vrlo poučna. Reč je o jednome mladom čoveku koji je bio bez posla i naravno kao svaki mladi čovek želeo je dobar posao. Jednoga jutra kada je došao u grad, primetio je jedan oglas, jedan kapetan velikog prekookeanskog broda tražio je telegrafistu, a to je bila njegova struka. Tako je poželeo taj posao i video da je baš tog jutra konkurs. I on je brzo otišao u luku, došao je do prijemne kancelarije, ali unutra je već bilo toliko puno ljudi da je on pomislio nema šanse da on može dobiti posao. Naravno, svako je želeo koji je bio telegrafista dobiti baš taj posao koji je bio izazovan. I tako je on stao sa strane, posmatrajući ljude koji su tako došli ranije, pričali, ćaskali. U jednom momentu on zastade i ode pokraj svih njih pravo prema kancelariji kapetana. I u tom momentu onda je nastao žagor, prebacivanje, gunđanje. Ej, čekaj mladiću, ti si došao poslednji, a hoćeš prvi da uđeš. Međutim, on se nije obazirao na to, nego je pravo otišao do kancelarije kapetana. Zadržao se nekih desetak minuta i onda izlazi sa osmehom i kaže on njima: ljudi, ja sam dobio posao. Svi su bili šokirani. Kako si ti dobio posao da kapetan nikoga od nas nije pozvao da vidi naše sposobnosti? A on kaže: kako nije pozvao? Da li ste vi čuli poruku koja je došla iz kancelarije kapetana, koja je glasila: ko čuje ovaj poziv, neka uđe unutra. Ja sam ušao. Šta je u stvari kapetan tražio? Čoveka koji ima uho, koji pazi. E, kaže Biblija: ko ima uho, neka čuje. A ja verujem da Bog ima poruku danas za svakoga od nas. Važnu poruku. Ja ne želim danas da pričam istoriju Solomona. Verujem da je svako od vas gledao film na bilo koji način. Verujem da je mnogo toga čuo. Ali postoji jedna opasnost da čovjek se izgubi u vremenu kad je Solomon u pitanju. A kaže jedna kapljica mudrosti koja mi se jako sviđa ovako: ono što govorniku nedostaje u dubini, on to nadoknadi u dužini. Ja ne bih želio sad da idem u dužinu, jer će to znači da sam promašio skroz. Kada se spomene car Solomon, koje su prve misli? Šta nam je prva slika ili prve slike o Solomonu? Mudrost, tako je. Šta ima još? Bogatstvo, hram onaj prelepi i tako dalje. I zaista to je slika, istinita slika. Hajde da malo pogledamo. Solomon bio je najmudriji, jel tako? Najbogatiji i tako dalje. Ima nešto što je privuklo moju pažnju razmišljajući baš o tim detaljima vezano za cara Solomona. Izabran je kao mlad čovjek da nasledi svog oca Davida. David je bio najpoznatiji i dan danas David je nešto veliko kad je u pitanju Izrael. A onda je tu Solomon. David pred kraj svog života izabrao je svoga sina i postavio ga da bude njegov zamjenik, da bude vladar u Izraelu. Kako se sada osjeća jedan mlad čovjek koji dobiva takvu veliku odgovornost? Ogromnu, ogroman teret. I u tom trenutku on izlazi pred Boga. Pred onoga koji jedini može da mu pomogne. I volio bih zajedno sa vama da pogledamo šta je on u stvari tražio u toj svojoj molitvi, kako on, kada izlazi pred Boga, sebe predstavlja i šta kaže o sebi. Čitam, i najviše ćemo dakle se zadržati ovdje u prvoj Carevima, za početak čitam u trećem poglavlju sedmi stih koji kaže ovako: tako, Gospode, Bože moj, ti si postavio slugu svojega carem na mjesto Davida, oca mojega, a ja sam mlad, niti znam polaziti, niti dolaziti. Ja sam mlad. On ne osjeća u sebi da je on tako moćan, sposoban, da on može sada zameniti svog velikog oca Davida. Mlad sam, neiskusan.
I šta da traži? Evo kako Bog odgovara na tu njegovu skromnost, poniznost. Kaže peti stih. I javi se Gospod Solomonu Gavonu noć u snu i reče Bog. Išti što hoćeš da ti dam. Traži. Ajde, šta želiš da ti dam? A šta on traži? Deveti stih kaže ovako. Daj dakle sluzi svojemu srce razumno, da može suditi narodu tvojemu i razpoznavati dobro i zlo. Jer ko može suditi narodu tvojemu tako velikom? Ono što je on tražio, daj mi mudrost da mogu pravedno suditi narodu tvojemu. On nije tražio duše njegovih neprijatelja, nije tražio da mu Bog pomogne da osvoji teritorije ili bilo šta drugo. Srce razumno. Da li je tražio dobru stvar? Ja mislim da jeste. Ja postavim samom sebi pitanje, jesi li ti razuman? Zašto je on tražio srce razumno? Da može pravo suditi. Postoji jedan tekst koga želim također podeliti sada sa vama, pa ćemo se vratiti ponovo ovdje. Zapisao ga je Pavle, bar se veruje da je Pavle pisao poslanicu Jevrejima. U petom poglavlju on kaže ovako u 13. i 14. stihu. Jer koji se god hrani mlekom ne razume reči pravde, dakle o pravdi sada govori, jer je dete. A savršenih je tvrda hrana koji ima i osjećanja dugim učenjem obučena za razlikovanje dobra i zla. Šta je mudrost? Razlikovati dobro i zlo. Onu pravdu, šta je ispravno i šta nije. Solomon ono što traži to je, Bože, daj mi da mogu jasno razlikovati pravdu od nepravde. Da mogu suditi narodu tvojemu. Kada je u pitanju Izrael ili zemlja Palestina, Bog ju je postavio na najvećoj frekvenciji naroda onoga vremena. Naime, ako bi krenuli sa severa prema jugu, vi ste morali proći kroz Palestinu. I mnogi karavani koji su prolazili, zaustavljali su tu, kupovali su robu, a onda su nosili dalje. Isto tako prenosili su i kulturu, prenosili su običaj, prenosili su ono što su vidjeli, čuli i saznali. A o Solomonu karavani su prenosili, znate šta? Mudrost. Ima car u Izraelu, a svi su znali ko je Izrael, da je to Boži narod. Čovjek mudar. Ispričat ću vam samo jedan detalj koji je Biblija zapisala vezano za njegovu mudrost. I to je ono što se prenosilo sa jednog kraja zemlje na drugi. Od Vavilona, Sirije, prema Egiptu i obrnuto. Naime, jednog dana kaže, dve žene su došle kod Solomona. Dve žene sa jednom mukom. Naime, obadve su imale dete. I jedna je noću ugušila svoje dete u spavanju, tako da jedno dete bilo mrtvo, a drugo je bilo živo. A obadve su tvrdile da je živo dete njeno. I onda su došli kod Solomona da on presudi čije dete. I to je bilo mnoštvo naroda okupljeno. I Solomon u tom trenutku kaže, dajte mi mač. I onda kaže, ovo živo dete ću rasaći po pola i daću svakoj po pola. I u tom trenutku jedna kaže, neka bude tako. A druga zaplače i kaže, nemoj to činiti, daj njoj to živo dete. I u tom momentu Solomon kaže, dajte ovoj, to je majka. Kakva mudrost. I to je ono što se sada prenosilo. Ljudi su pričali o njemu. Dolazili su iz svih krajeva da čuju njegovu mudrost. Pitali su i tako dalje. Njegova slava, ja bih rekao, se tada počela prenositi. Ali, Bog kaže, neću ti dati samo mudrost. Zato što si bio tako skroman, tako ponizan. Evo što Bog daje obećanje, šta će mu još dati? I čitam sa vama sada u trećem poglavlju prve carevime, od 11. stiha do 13. I reče mu Bog, kada to išteš, i ne išteš duga života, niti išteš blaga,
niti išteš duša neprijatelja svojih, nego išteš razuma da umiješ suditi. Evo učinih po tvojim rečima. Evo dajem ti srce mudro i razumno da takoga kakav si ti, niti prije tebe nije bilo, niti će posle tebe nastati takav kakav si ti. A svrh toga dajem ti i što nisi iskao, i blago i slavu da tako kakav si ti, kakav si ti, neće biti među carevima svega veka tvojega. Dakle, Bog daje obećanje da će mu dati takvo bogatstvo, takvu slavu koju niko nije imao. I ono što Bog obeća, Bog to ispunjava. Samim tim što je Izrael imao strateško i jako važno mesto, i David, a i njegov sin Solomon, želeli su da načine nešto što će biti svetionik njihove religije. A to je bio hram. Sve do ovoga trenutka ili do cara Solomona, narod se okupljao u šatoru. 480 godina su se okupljali i tu su prinosili žrtve. A sada? Odlučili su da sagrade jedan prelepi hram. Ideja o hramu bila ideja njegovog oca Davida. David je vodio mnoge ratove i onda Bog kaže Davidu: zato što si prolio mnogo krvi, nećeš sagraditi hram. To će učiniti tvoj sin. Ali David je odlučio da sagradi, da napravi plan, da skupi sve ono što je potrebno, zlata, srebra, bakra, drveta i tako dalje i tako dalje. I kaže Biblija ovako: skupio je 10.000 talenata zlata, 10.000 talenata srebra, onda skupio je velike količine bakra, gvožđa, drveta i tako dalje i tako dalje. E sad, ja po svojoj prirodi sam ovako malo radoznao, pa mene to čisto zanimalo u mojim merama. Talenat mi baš nešto i mnogo ne znači, kao ni vama, jel da? A mene zanimalo koliko bi to bilo u kilogramu, da ja imam neku sliku. Kaže, skupio je 10.000 talenata zlata. Imate li neku predstavu koliko bi to moglo da bude? Ako bi spomenuo, šta ja znam, par stotina kilograma, bi li to bilo mnogo? Bilo bi, jel? Ali nije toliko. Više. Evo ovako. Kaže istorija. Dakle, kada sam pokušao da nađem u vreme Solomuna, jedan zlatni talenat iznosio je 49,11 kg. Neki istoričari kažu ranije, dakle u nekim periodima iznosio je negde oko 34 kg. Srebrni talenat iznosio je 43,65 kg. U različitim zemljama i narodima talenat je imao različite mere. Tako, na primjer, evo samo da vam kažem, Grci su za jedan talenat, to je u stvari ona jedna amfora koja se napuni, kod Grka je to bilo 26 kg, kod Rimljana 32,3 kg, kod Egipćana 27 kg. Talenat u Bibliji u Novom Zavetu iznosi 58,9 kg. I kada 49,11 pomnožite sa 10.000, vi ćete dobiti 491 tonu zlata. Ja sam ostao bez teksta. Jel je to ipak malo mnogo? A onda 436,5 tona srebra. I tako dalje. I kada čitate Solomunov hram, vi ćete vidjeti da je on obložen iznutra gotovo samo zlata. On je svetli, on je blještao. To je hram Bogu, Bogu živome. I u njega nije moglo da uđe nešto što je nesavršeno, nešto što je loše. David je ovako razmišljao: kada ja koji sam car ili kralj živim u lepim kućama, a Bog stanuje u šatoru, pa to nije u redu. Bog nebeski mora imati najlepšu kuću, najlepši hram. I zato je
skupljano da taj hram zaista bude poseban. I bio je poseban. Ono što je mene iznenadilo kada sam bio u Jerusalimu, neka moja slika Jerusalima je nekog velikog grada. Velikog grada. Ali on nije toliko velik koliko sam ga ja zamišljao. Zatim smatrao sam da ta hramska gora na kojoj je bio postavljen hram nije neka velika. Jer hram nije bio neki veliki, bare za moje pojmove, 30 metara sa 10 metara. 30 dugačak i 10 širok. I onda imate veliko postolje gdje je bio postavljen hram. Ogromno. Danas kada dođete kod zida plača i kada budete pogledali ostatke hrama, drugoga hrama, ja sam se divio da vam kažem. Ono što je privuklo moju pažnju, gledajući samo jedan kamen, ja sam izbrojao 12 koraka dužine. I negde, tako, ja mislim oko 2, možda 2 i nešto metra visoki bio, taj jedan kamen. I kada je hram građen, kamen je stavljen jedan preko drugoga, uvučen možda tako jedno 2 centimetra i onda je tako slagan. Unutra dok se gradilo, na gradilištu nije se čuo ni čekić. Sve to bilo pripremljeno. Pokazivali su nam kako su prilike izgledale te naprave koje su načinjene da vuku i nameštaju kamen jedan za drugim. Mi danas imamo dobru tehniku. Ali bi se, ja mislim, opet namučili kada bi ljudi gradili ovako nešto. Nije čudo što spada u jedno 7 svjetskih čuda gradnja Solomonovog hrama. Bojim se da ću zaboraviti reći. Mi ga poznajemo kao Solomonov hram, je li tako? A to je možda i bila najveća greška. Jer je hram bio Solomonov. Solomon je u stvari se proslavio kroz taj hram. Čitat ćemo kasnije neke tekstove gdje on sebi želio pripisati slavu. A hram je bio podignut u čast Boga. I niko ne kaže danas taj Božji hram, nego Solomunov. 605. godine, kada je veliki Nabuhodonosor, kralj Vavilonski, krenuo prema Egiptu i kada se Joakim, car Judin, pobunio, on je opkolio Jerusalim i te godine Solomunov hram je srušen. Kada je nakon 70 godina ponovo građen drugi hram, kažu istoričari da oni koji su se sećali Solomunovog hrama, gledali taj drugi, plakali su. Plakali su. Jer to nije bilo ni blizu lepote i slave onoga prvoga hrama. A u tom drugom hramu, on imao svoju slavu zato što u njega ušao sam stvoritelj Isusa. Interesantno mi je kada razmišljam o tome hramu, možda samo da vas podsjetim na jednu sliku koja je zapisana u Mateju 23. poglavlju, kada su došli učenici i govore o lepoti hrama. Oni su bili zadivljeni sa tim hramom koji je sigurno bio veličanstven. A Isus kaže neće ostati ovdje ni kamen na kamenu koji se neće pomaknuti. I 70. godine rimski vojskovođa Tit srušio je i ovaj drugi hram. Na mjestu gdje je nekada stajao taj hram, danas se nalazi džamija. I da ne govorim sada o tom samom slučaju i šta se sve tu odigrava, ali evo, to je mala samo slika ili na brzinu svega onoga što se dogodilo, dakle, sa hramom. Hajde da sada malo pogledam nešto o Solomunu i da podelim sa vama. U prvoj carevima u 4. glavi, evo nešto o njemu, šta kaže pismo, u 32. i 33. stihu. Dakle, prva carevima, 4. poglavlje, 32. i 33. stih kaže za Solomona. Izgovorio je 3000 priča i beše pesama njegovih 1005. Govorio je o drvetu, od kedra na livanu, do isopa, koji niče iz zida, govorio je o stoci, o pticama, o bubama, o ribama. Dakle, očigledno,
jedna pesnička duša koja je zaista dala svoj doprinos kad je u pitanju, kaže, 1005 pesama je napisao. Jedna možda od tih lepih pesama koje su nama poznate, a zabeležene su na svetim stranicama Svetoga pisma, jesu pesme nad pesmama. Pesme nad pesmama opisuju Solomunovu ljubav prema Sunamki. Ja mislim, ako se ne varam, da je to bila jedina osoba koju on voleo. A znate koliko ima žena? 700 žena i 300 inoča. 1000! 1000! Pa to je mnogo, jel da? 1000 žena. Zašto ima 1000 žena? Solomon se trebao osloniti na Boga. Kao što je to učinio na početku, kada se molio, kada je vapio, da je dozvolio da Bog vodi. Ali kasnije Solomon je hteo da po svojoj mudrosti čini mir, pa je oženio kćer Faraonovu, i nema sukoba, znate, pa princezu ovoga carstva, onoga carstva, i tako je on sklapao primirje. To je jedna stvar. Druga, bogatstvo onoga vremena ogledalo se i u broju žena. Ali kasnije ću se vratiti na taj problem. Sve to je želeo pokazati kako je on moćan, kako je on bogat, kako on sve može. A pogledajte narod. Sve to neko mora i platiti. I ono nije čudo što su bili porezi, pa bili ovo, pa bili ono. Ustanite malo. Jesmo mi ono rekli na početku da je on bio najmudriji? Je li to mudrost? Ja ne bih rekao da je mudrost. Ima on svojih mana. I upravo zato kad analiziramo Solomona u njegovim vrednostima, a nekako život Solomona mogli bi kazati, on je u početku bio mali i ponizan, kao i car Saul, David, pa on. I onda je Bog mogao da takve male, ponizne ljude upotrebi i da od njih načini velike stvari. Ali kada su oni postali veliki i okoli, Bog više s njima nije mogao ništa. Solomon kada se oslanjao samo na sebe, njemu Bog više nije bio potreban. On je velik, on je moćan, on sve može, on je bogat, on drži sve u svojoj ruci, nikomu se ne može suprotstaviti. Nema više one pronicljivosti, one mudrosti, one pravednosti koje ga krasilo u početku. Sada bi on, ego, ja. U stvari, to je bio njegov pad. Kada je dodirno dno, tada se Solomon trgao. I tada se ponovo vraća Bogu. I Solomonovo pokajanje je jedno iskreno pokajanje koje nam može pomoći da shvatimo da Bog je spreman da oprosti svakome ko se iskreno kaje, ko pogreši i vraća se njemu. Solomone, da se vratim sad ovde, dakle bio pesnik, izgovorio je 3000 izreka, čitajte priče, prelepe izreke, mudrosti koje je on imao, koje je skupio, i zaista one su bile pravo bogatstvo, pravo bogatstvo. Pevo je, dakle, u mnogo čemu, poznavao je jako dobro prirodu, minerale, ptice, životinje i tako dalje. Ono što želeo bih ovde sada spomenuti, a jeste Izraelsko carstvo koje je postalo jako veliko i jako bogato. Kad kažem jako bogato, ajde dozvolite da vam to pročitam, kako to Biblija opisuje. Hajde da zajedno pogledamo prva knjiga dnevnika, 15. glava. Prva knjiga dnevnika, 15. poglavlje, odnosno druga knjiga dnevnika, izvinjavam se, prvo poglavlje, 15. stih. Druga knjiga dnevnika, prvo poglavlje, 15. stih. Pazite ovako. I učini car te beše u Jerusalimu srebra i zlata kao kamena. Kao kamena. I kedrova drveta kao divlji smokava, koje rastu po polju tako mnogo. Tako mnogo. Zlata kao kamenja. Evo jedan mali detaljčić.
njemu goste u posjetu dolazi carica Savska. I znate da u tome je napravljeno su filmovi, neki istoričari kažu da je ona kad je došla kod njega ostala i trudna i tako dalje, rodila je tamo i ja neću sad ulaziti u čitavu tu istoriju, ali opet jedan detalj privukuje moju pažnju, pa želim ga podeliti sa vama, znam da me je većinom poznat. Kaže u Prvoj carevima 9.28. Dakle, prva knjiga Carevima, 9. glava, 28. stih. I dođe Ofir i uze onda zlata 420 talenata i doneseše ga Solomonu. 420 talenata. Da vas ne mučim sa matematikom, to je 20,6 tona. A zlato iz Ofira je bilo najkvalitetnije zlato. Najkvalitetnije koje se pronašlo bilo je u stvari zlato iz Ofira. Ja ne znam šta da kažem, verujte mi. Jednostavno ja se osjećam tako mali kad razmišljam o svemu ovome. Da li su to greška? Ne vjerujem, Biblija ne greši. Toliko zlata. A šta bi danas ljudi uradili za jedan grumen zlata? Na? Da li ste nikada vidjeli pravo zlato? Pravo zlato. Znate kako ono izgleda? Mi obično danas uzmemo tako neki zlatni prsten ili recimo neku ogrlicu, narukvicu i kažemo urađeno čistog zlata 24,6 ili koliko karata već postoji. A nemojte mi zamisliti što će ja reći da je to obično žuto kamenje. To za nas ima neku vrednost. Ali pravo zlato, kada govorimo o njemu, ono izgleda prozirno žute boje. Prozirno žute boje. Zlata je bilo jedino do potopa. Nakon potopa Bog je povukao pravo zlato. I ja nisam čuo da ga je iko pronašao ikada. Bar ja nisam čuo. Pravo zlato. I dozvolite jednu malu digresiju, nešto što ja jako cenim i volim. Kaže u Bibliji, u knjizi Otkrivenja, Bog je svojoj deci, svom narodu koji mu je veran, koji čuje Božji glas i spreman je da živi po njegovim uredbama i zakonima, pripremio zlatni grad. Zlatni grad, ne ovo zlato koje mi imamo, nego pravo zlato. I sada ako se bavimo malo matematikom pa računamo, kaže da je jedna stranica ili jedna duž toga grada, znate koliko? 2000 kilometara. 2000 kilometara u jednu stranu, po drugu i tako kocka. A znate koliko je visina? 2000 kilometara. A da ne pričam temelji od različitih dragulja. A vrata? Od jednog zrna bisera. Znate zašto od bisera? Ima razlog. Na ovoj zemlji ja se ne mogu baš puno pohvaliti da mi je bilo jako dobro. Imao sam ja na ovoj zemlji mnogo i problema, i nevolja, i nerazumevanja, i bolesti, i smrti koje smo doživljavali kao i svi. Mnogo. A znate kako dolazi do jedne školjke? Do jednog bisera. U bisernoj školjke. Kada jedno zrnce, ono malo, upadne unutra, a ono je tako oštro i ono smeta toj bisernoj školjki i ona počinje da luči sluz da bi se odbranilo tog zrnca peska i ta njena borba, odbrana, u stvari agonija, ako je mogu nazvati, stvara jedan prelepi dragulj neprocenljive vrednosti koga mi zovemo biser. I Bog želi da kaže simbolički, vi koji ste prošli kroz takvu nevolju, evo, ja sam pripremio za vas jedan zlatni grad, ulazak kroz biserna vrata. Da li bi voljeli da imate jedan takav stančić? Ja bih voleo. Ja vjerujem da je Bog u svojoj milosti, u svojoj ljubavi odvojio za mene jedan tamo ćošak. Ali ne samo za mene, nego za svakoga ko je ovdje. Ako želi da bude tamo i ako je spreman da mu to bude najvažnije. Dobro. Ja sam se malo zapričao, ja volim o tome. Zlatni grad je svakako jedna velika inspiracija. Solomon je imao zlata. Imao je bogatstvo. Konja, svega imao.
Ali tada nije bio srećan. Nije bio srećan. Bio je mnogo srećniji kad je bio mali i ponizan. Nije sreća, radost, zadovoljstvo samo u bogatstvu. Pravo zadovoljstvo nalazi se u Bogu. A Sotona je majstor da nam podmetne zamke i da nas odvuče od Boga. I evo kako je uspeo Solomona. Hajde da pogledamo u Prvoj carevima. Vraćam se ponovo ovde u 11. poglavlju da čitamo događaj iz njegovog života koji kaže ovako. Prva carevima 11. poglavlju od 4. stiha. A kad ostare Solomon, žene zanoseše srce njegovo za tuđim bogovima i srce njegovo ne bi celo pred Gospodom Bogom njegovim, kao što je bilo srce Davida, oca njegova. I Solomon hođaše za Astarotom, boginjom Sidonskom, i za Melhomom, gadom Amorejskim. Pa 1000 žena, pa svako je želeo izaći u susret. Pa je onda počeo da gradi bogove, odnosno hramove tim bogovima. Ko to radi? Pa on je trebao da pokaže šta je prava pobožnost. On je verovao da će hram privući i da će mnoge žene njegove ostaviti idole i bogove kojima su se klanjali i da će prihvatiti pravoga Boga. A dogodilo se? Dogodilo se suprotno. Biblija kaže da videlo i tama ne mogu biti zajedno. I ako čovjek ide na mesta koja nisu za njega i misli kako je on moćan, kako je on snažan, kako on jako karaktera, a na kraju shvati da nije takav i da je slab. I onda kada doživi ono što je Solomon doživeo, ako se još vrati Bogu, dobro je, ali mnogi ostanu obeshrabreni. A Satana, znate šta ulije? I kaže, pa pogledaj se kakav si. Pa gledaj kakav si. Pa gledaj šta si uradio. I ti misliš da će Bog da te primi, tako, kakav si? Ma zaboravi to. Svi su digli ruke od tebe. Evo, nećete ni porodica, nećete ni ovi, nećete ni oni, pa trebaš bi ovo. Šta ćeš ti Bogu više? E, moj mudri Solomone, hajde da pogledamo sad neke njegove mudrosti. Šta on kaže, šta je mudrost? Kada je ostario, pa kada je dodirno dno, pa kada je sam se opekao, on je napisao zaista prelepe mudrosti i iz njegovog života se poučimo da ne pravimo greške koje on pravi. Hajde da pogledamo sada nekoliko stvari koje su privukle moju pažnju. Kaže ovako, priče Solomonove, 14. poglavlje, 12. stih. Priče 14.12. Neki se put čini čovjeku pravo, a kraj, kaže Solomon, kraj toga puta je smrt. Ti misliš da je dobar put, ti si uveren da je to dobro. Zašto? Zato što ti neko to šapnuo da je dobro. Bio si spreman da slušaš onaj drugi glas koji želi da te odvuče od mene. Neki se put čini nama da je dobar, da je ispravan. Zašto? Zato što mi to sudimo po našoj svesti, po našoj pravdi, po onome kako mi mislimo da je ispravno, a ne pitamo Boga. Neki se put čini čovjeku pravo. Zato preispitajmo puteve. Zastanimo malo i pitajmo se kuda to vodi. Ispričat ću vam ovo što sam hteo na kraju. Bio sam mlad, imao sam svega 15 godina. Upisao sam srednju školu u Kulu, a u to vreme živio sam u Kljajićevu. I putovao sam od Kljajićeve do Kule svaki dan. Moj otac je radio na željeznici i ja sam imao besplatnu kartu za putovanje željeznicu. I naravno, nisam mogao ni da pomišljam da putujem i autobusom, jer je to bilo jako skupo. Tako bi ja, kada sam išao pre podne, obično od kuće odlazio negde tako oko 5, 5:15. I vraćao sam se kući popodne negde oko 5, 5:30. Ali te prve godine imao sam i jedan praktični deo nastave i onda bi ostao iza popodne.
Bila je tad subota. Bilo je to vreme kad ja još u religiji ništa nisam znao. Bukvalno ništa. Kao mladić čak od 17 godina bio sam i član komunističke partije. Za mene ta ideja komunizma uvek bila jedna inspiracija da svi ljudi imaju jednako. Kada bi video da neko čita Bibliju, ja sam mislio ovaj zaostao, kakve su to, eto, gluposti koje čita. Ali da vam sad ovo ispričam. Bila je subota. Prepodne bio sam u školi, popodne imao sam tu praktičnu nastavu, a toga dana pao je sneg i bilo je jako hladno. Bio je to negde kraj novembra, odnosno kraj oktobra, početak novembra. I onda sećam se, došao sam do čekaonice, onako umoran, gladan, pospan, seo sam pokraj peći i zaspao. I nakon jednog vremena ljudi su se podigli, stigao je šinobus i ja sam onako pospano ušao odmah u šinobus i čim sam ušao ja sam zaspao. I obično sam znao da spavam od kule do Kljajića. Kad ulazi ja se uvek probudim. I ovoga puta probudio sam se na prvoj stanici Crvenka, pogledao sam, zaspao sam, rekao sam imam još dosta da spavam. Sljedeći put kada je šinobu stajao, bilo mi tako nešto neobično, nekako čudnovato vremenski organizam, kao da nije prepoznao. Ja pogledam, ja ne prepoznajem stanicu. Protrljam oči, pogledam, ono piše Kruščić. Ja stao, kakav Kruščić? Treba da bude Sivac. I zbunjen, pitam ja čoveka, koje je ovo mesto? On me onako pogleda, kaže, pa zar ti ne znaš da čitaš? Pa znam, ali ovde piše Kruščić, treba da bude Sivac. Kažu, nikakav Sivac nema na ovom putu. Ja ne mogu da dođem sebi od šoka, šta je sad ovo? Svaki dan putujem, pa znam dobro svako mesto. I onako zbunjen, ja se okrenem napred, ja tad shvatim šta sam uradio. Ja sam ušao u treći vagon. Prva dva idu za Sombor, a treći i četvrti idu za Odžake. Ma znao sam ja to, ali ja to nisam razmišljao, ja sam bio pospan. Meni je bilo najvažnije da uđem unutra i da zaspem. I sad ja sam umjesto kući otišao u Odžake. Stigao sam tamo, izišao napolje, hladno. U ovoj čekonici nije bilo vatre. Pitam ja otpravnika vozova, kad ima za Sombor? Kaže, imaš u 12 sati. I tako sam ja morao čekati od nekih pola 9, 9 do 12. Otišao sam do Sombora, pitam kad ima za Kljajićevo. Kaže, ujutru 5 i 15, onaj s kojim sam dan pre toga otišao. Sada, da nije bila nedelja, ja bi trebao ići pravo u školu. I tako sam ja došao kući ujutru negde, otprilike nešto pre 6 sati. Bio sam gladan. Bio sam jako pospan. Bio sam jako umoran. Ali nešto me te noći više opteretilo od umora, gladi i pospanosti. Znate šta? Neko me čeka kući. Moja majka i moj otac nemaju pojma gde sam. Oni znaju da ja trebam doći, a mene nema. Nije bilo mobilni telefona, nije bilo čak ni fiksnog. Ni moji ni fiksni nisu imali. Moja majka nije te noći spavala. Ona je te noći očekivala kako će policija zakucati i kazati da sam ja stradao. I ona je celo veče, celu tu noć preplakala. Kada sam ja pokucao na prozor ujutru u 6, ona je kroz suze skočila da vidi ko je. I kada je videla mene, ona je istrčala bukvalno napolje i prvo je gledala jesam ja čitav. Šta se dogodilo, pita me ona. Šta ti se dogodilo? I onda sam ja ispričao šta mi se dogodilo. Zašto sam ovo ispričao? Kaže Solomon, neki se put čovjeku čini prav. Mi imamo svoje staze, mi imamo svoje putanje, mi imamo svoj uhodani život kojim živimo. I nekada u toj stazi našeg života ne razmišljamo o tome da nas naš nebeski otac čeka. On nas čeka. A mi idemo svojim putem. Hajde da pogledamo još nekoliko lepih mudrosti koje je on rekao.
Ovo mudro sam naučio u školi i sećam se iz knjige Vaspitanje. A Solomon je to zapisao još mnogo, mnogo ranije u pričama u 22. poglavlju u 6. stihu. Uči dete prema putu kojim će ići, pa neće odstupiti od njega nikad ostari. Solomon kaže, dete se uči od malena Božijem putu, pa neće odstupiti nikad ostari. Do 3. godine je najvažnije što se posuje. Do 7. godine se još malo oblikuje, a kasnije tvrdo drvo jako se teško savija. Decu treba učiti Božijem putu od malena. Od malena. Ja bih malo zastao i samo da napravim jednu analizu. Solomon je napravio 3 najveće greške u svom životu. 3 najveće opasnosti su opasnosti koje vrebaju današnjeg čovjeka. To je nešto što nismo izolovani, ti, ni ja, ni bilo ko. I ajde da ispomenem. Opasnosti i našeg vremena danas. To su žene. Ovo važi za muškarce i obrnuto. Ja. Hajde da pogledamo šta sada Solomon kaže, koji je imao 1000 žena. 1000 žena. I platio, ja mislim, dobru školu. Čitam u 21. poglavlju, on kaže u 9. stihu ovako. Bolje je sedeti u uglu od krova, nego sa ženom svadljivo u kući zajedničkoj. Dakle, ako je žena svadljivog duha, teško tebi. Zatim, 19. stih, istog poglavlja, 21. Bolje živjeti u zemlji pustoj nego sa ženom svadljivom i gnjevljivom. Dakle, ovo je velika istina. A pogledajte sada i ovo. 31. poglavlje, priča Solomonovih, 10. stih. Ko će naći vrsnu ženu? Jer vredi više nego biser. Ko će naći vrsnu ženu? Žena ima neprocjenjivu vrednost. Ona je kao biser, kaže ovdje mudri Solomon. I kada pogledam, žao mi, nemam vremena da čitamo pesme nad pesmama, ali jedan detalj iz njegove pesme kaže ovako on. 70 carica ima. Inoča bez broja, ali je jedna golubica moja. Bezazlena. Jedna. I ta njegova ljubav koja je bila čista je upravo opisana ovdje u pesmi nad pesmama. Iako ova pesma nad pesmama koja govori o toj ljubavi prema sunamki je u isto vrijeme jedna slika ljubavi prema Bogu. Prema Bogu. A božanska ljubav je čista, neiskvarena. Dakle, čuvaj se i čuvat se prilaze našoj duši. I ako čovjek ne dozvoli da padne u to iskušenje, onda može sačuvati dušu svoju. Njegov otac David je napravio grešku, a ovo je napravio još veću. Sljedeći problem sa kojim se i danas savremeni čovjek suočava, ja bih rekao, to je vino ili alkohol. Čovjek kada se opije, on više ne zna šta radi. 2008. godine doživio sam jedini udes. Najveće putovao sam sa svojom suprugom i sinom i kretali smo se od Banja Luke prema Prijedoru gdje smo trebali da prenoćimo. Bilo je 12. april, kiša je padala toga dana i veče je tako bilo kišovito. I kako je put veći propao, oni jarci, ili kako da ih nazovemo, gdje su točkovi napravili, to je bilo puno vode. Ja stvarno nisam mogao ići brzo i u jednom momentu sin i ja, kako smo bili naprijed, vidimo samo kako jedan sa autom prelazi na našu stranu i doživjeli smo direktni udes. U bolnici, dok smo bili, dovezli su tog čovjeka. On je bio toliko pijan da on nije mogao da stoji na nogama. Šta alkohol radi? Čovjek pod dejstvom alkohola i svestan i nesvestan može da izvrši ubistvo, maltretira druge, porodicu, prijatelje, komšije. Da ne govorimo, ona jedna mala čašica alkohola uništava moždane ćelije, jetru uništava i tako dalje.
Evo šta kaže Solomon. Priče 31. poglavlje, čitam 10. odnosno 31. poglavlje 6. stih. Podajte silovito piće onome koji hoće da propadne. Kome da da? Onome ko hoće da propadne, i vino onima koji su tužna srca. Ja bih želeo samo da mi ispravno shvatite, u Starom Zavetu ne postoji riječ alkohol. Ne postoji. Alkohol je nešto što je pokvareno. Nešto što se treba baciti. Zamislite kad bi ja vas pozvao, imam dobar ručak od pokvarenog pasulja. Šta biste vi meni rekli? Ti nisi normalno, ti si lud. Kako može biti dobar ručak od pokvarenog pasulja? Ko jede pokvareni pasulj? Alkohol je pokvareno. Ja ću samo napraviti par slika. Kada Biblija govori o blagoslovu, ona koristi jednu reč, tiroš, koja se najčešće, mislim 80% koristi. Recimo Isaija 65.8 kaže, ko nađe vino, vino u grozdu, ne kvari ga jer je blagoslov u njemu. Govori o sočnost grožđa. A kada je u pitanju grožđe, postoji pet izraza jevrejski, samo za grožđe. I najčešće se koristi ta reč tiroš. Ako bi ga iscedili, oni ga zovu jajin. Jajin. To je sveže isceđen sok. Pošto je tamo toplo i ako je to stajalo malo duže, odmah na sunce dolazi do stvaranja bakterije, razmnožavanja, oni ga više ne zovu jajin. Nisi ga popio odmah. To je siker. To je već nešto što je počelo da vri, da se kvari. Siker. I vi ćete često naći vina i sikera. Što znači soka i onog pokvarenog soka, ja bi tako preveo. Oni da bi ga sačuvali, oni su znali da ga kuvaju, onda bi ga zvali asis, neka vrsta pasterizacije. Imali su još neke načine da vas sad ne davim sa tim. Ali, šta mudri Solomon želi da kaže? Nemoj to da koristiš. Imate jedan primjer kada je Samuilova majka bila u hramu i kada se molila, otvarala usta, dolazi sveštenik Ilije i kaže, što si ženo pijana? Ona kaže, nisam pila vina ni sikera, nego sam žena tužna u srcu, izlivam dušu svoju pred Gospoda. I nemoj izjednačiti sluge svoje sa nevaljalim ljudima. Znači, bilo je nevaljalih ljudi i ono vreme, koji su to koristili, što je Bog rekao, da se ne koristi. I danas je isti princip. Jednom prilikom sedim ja na moru ovako na obali i tu ispred mene bila jedna žena koja sad priča drugoj ženi kako ona čita Bibliju i kaže, znaš šta, pošto je imala ova žena stomačnih nekih problema, neke čirove, kaže, Biblija kaže da je dobro pomalo. Želuca radi. Znate, želuca radi. Međutim, da vam čisto kažem, dakle, jedan način kojega sad aj nisam spomenuo, taj jedan izraz dibaš ili dabaš jevrejski, on se pravio tako što se kuvalo vino i onda bili su neki krešnjanski sudovi u obliku levka gde se puštalo kroz to i to je bilo užareno. I onda bi na kraju dobili kao med. I to je bilo nešto prelepo. Dakle, oni su to koristili u zimskom periodu kao mi sirup, bukvalno. Sipamo malo sirupa, razmutimo sa vodom i to su pili. Čak smatra se da večera Gospodnja koju je Isus imao s učenicima u proleće bila upravo to. Putnici koji su putovali u torbici prve pomoći nosili su ulje i vino. Dakle, taj dibaš. To su trgovci kupovali, nosili su, prodavali, jer je to bilo nešto najvrednije što je bilo u Izraelu i tako dalje. Ali, taj dibaš ili taj sirup, da ga nazovemo od grožđa, je jako lekovit. Posebno ko ima stomačnih problema. I onda Pavle kaže svom saradniku Timotiju, nemoj piti samo vode, nego pi pomalo. Jer velika količina, neumerenost u bilo čemu nije dobra. Dakle, Biblija nigde ne odobrava upotrebu alkohola. A Vakum 2.15 kaže, proklet koji bi onaj koji poji bližnjega svojega. Proklet da bude. Ako je Bog jednom bacio prokletstvo, on nikad više neće to pretvoriti u blagoslov. Ali ajde da pogledam još nekoliko tekstova, pošto vreme brzo prolazi, da ne bi otišao u dužinu. Evo ovako, još nekoliko tekstova, kao što je recimo tekst 20. poglavlje, što kaže Solomon, prvi stih. Vino je podsmevač i silovito piće nemirnik. Kogod za njim ide ili luta, neće biti mudar.
I treću stvar koju želim spomenuti, bogatstvo. Solomon je bio najbogatiji. Evo što on kaže. U knjizi Propovednik, dakle to je odmah iza priča sljedeća knjiga, u 5. poglavlju, on kaže u 10. stihu. Ko ljubi novce, neće se nasjetiti novaca i ko ljubi bogatstvo, neće imati koristi od njega. I to je taština. I to je prolazno. Sjetite se ovog zadnjeg nesrećnog slučaja na brodu u Italiji. Sjećate se naslova. Ljudi su gazili preko dijamanata da bi sačuvali život. Kome je palo na pamet da pokupi neke zlatnike, zlatnike tamo, dijamante i tako dalje. Ma svi su razmišljali o životu. I zato vas ja pozivam, razmišljajte o životu, o večnom životu, o onome što ima svoju vrednost. Solomon je napravio grešku. Pao je. Dobio je mudrost. Najveću mudrost. Ali nije bio najmudriji. Nije bio najmudriji. To jasno pokazuje njegov život. Dobio je, ali nije iskoristio. Ja sam našao jednu drugu osobu za koju Biblija kaže da je jako mudra bila. Mi znamo da je najveću mudrost dobio Heruvim Lucifer, a u knjizi Jezekilja 28.3 kaže mudri si od Danila. Danila. Zato što Danilo nikada nije sagrešio, nikada nije izneverio Boga. Nije mudrost ovo što je imao Solomon. On jeste dobio, ali nažalost nije iskoristio. Zašto danas ljudi reaguju? Lako ćemo. Nema problema, nema šta da se bojimo. Kaže Solomon ovako, u knjizi Propovednika 8.11. Što nema odmah osude za zlo delo, zato srce sinova ljudski kipi u njima da čine zlo. Zato što odmah nema osude, srce u nama kipi da čini zlo. Pa ništa se nije dogodilo, pa ništa se neće dogoditi i onda nastavljaju dalje. Solomon je shvatio svoj propust. Solomon je bio spreman da padne u prašinu i da traži od Boga oproštaj. Ja bih pročitao, dozvolite, samo prvi stih, a možete čitati, dakle, u knjizi Propovednika 12. poglavlje od 1. stiha pa nadalje, gdje on opisuje prolaznost života, ali kaže ovdje u 1. stihu, samo ću taj tekst pročitati. Ali opomini se tvorca svojega u mladosti svojoj, prije nego dođu dani zli i prispu godine za koje ćeš reći, nisu mi mile. Opomini se Boga u mladosti svojoj. A da li to znači za nekoga ko je stariji da sad je sve izgubljeno? Ma nije. Sjetite se razbojnika. On je umirao, ali kada se obratio i zatražio od Boga da mu Bog, da ga primi, opomeni me se u carstvu svom. Šta mu Isus obećao? Bićeš sa mnom u raju. On mu je obećao. Danas ti obećavam, bićeš sa mnom u raju. Iako ja danas sam spreman kao Solomon ili kao mnoge druge ličnosti u prošlosti da kažem Bože oprosti mi, budite sigurni, Bog će me oprostiti. A znate koja je nagrada? Jedan stančić od čistoga zlata. Život bez bolesti, bez smrti, život, ali stvarno život koji ima smisao. E, za ovaj život vredi se i boriti. A ja kažem, ako treba, vredi se i namučiti. I dozvolite, posljednje reči koje je Solomon napisao, da ih ja sada ovdje pročitam u knjizi Propovednika, i mislim da je on s ovim sve sumirao. Evo kako kaže knjiga Propovednika, 12. poglavlje, čitam zadnja dva stiha, 13. i 14. Glavno je svemu što si čuo. Boga se boj i zapovesti njegove drži, jer je to sve čoveku, jer će svako delo Bog izneti na sud. I svaku tajnu, bila dobra ili zla. Šta je najvažnije u životu, kaže Solomon? Biti bogat, imati 1000 žena, imati ne znam koliko 1000 konja, sluga, sluškinja. Nisam pročitao šta je on sve imao i tekstove, mogu mi puno, evo sad mi pade na pamet kad o tome pričam. Znate da je on samo u hramu imao, evo da vam to pročitam, i kaže biblijski tekst u prvoj dnevnika 23 od 3 do 5. Imao je 24.000 onih koji su služili u hramu.
Imao je 4000 vratara, 4000 muzičara i tako dalje i tako dalje. Sve ga imao. A šta kaže na kraju? Svetotaština. Glavno je svemu što si čuo. Boga se boji, zapovesti njegove drži. To je ono što je Bog dao čovjeku. A Bog će sve izneti na vidjelo. Nema tajne. Ja mogu sakriti od čovjeka, ali ne mogu sakriti od Boga. Sve će to izaći na vidjelo. Jeste spremni da se nađemo gore o Zlatnome gradu? Da budemo komšije tamo pa da možemo kucati jedan drugome na zlatna vrata. Neka Bog pomogne i vama i meni. Da izaberemo ono što je najvažnije. Da nam Bog da mudrost da možemo razlikovati šta je dobro i šta je zlo. To je mudrost.